Pređemo polako. Kada i kako preći pešački prelaz i šta mora da zna biciklista koji učestvuje u saobraćaju, samo su neka od pitanja na koja su učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi dobili odgovore. Učili smo kad je prelaz, kad je pešački prelaz, da stanemo, da se sićemo sa bicikle i da gledamo levo i desno. Naučili smo kako treba da vozimo bicikli, da nas oni propuštaju, da mi njih propuštamo. Treba da stanem, da siđem sa bicikla i da pustim ostalo djece da pređu prelaz. I onda mi da pogledamo levo i desno i onda da pređemo pešački prelaz. Naučili smo kako treba da naučimo da vozimo bicikli. Naučio sam da vozim biciklu i kako da se opremimo za vožnju. Teško voziti bicikl? Nije teško. Aktivnost su održali profesori i učenici tehničke škole sa smera tehničar drumskog saobraćaja koji su demonstrirali saobraćajna pravila. Danas smo imali cilj da dođemo u Anton Skalu da pokažemo ovoj deci da neko brine o njima i da želimo da im pomognemo da sutra budu samostalni i bezbedni učesnici u saobraćaju. Danas smo ovoj deci pokazali kako na bezbedan način da koriste bicikl, kako da se kreću u svojim ulicama svog naselja, kako bezbedno da obave svoje osnovne životne potrebe, kako da pređu pešački prelaz. I pored svega toga da im pokažemo neku ljubav i neku brigu o njima, da su oni deo nas, deo naše zajednice. Svi učenici pomenute škole dobili su pešačke dozvole kao potvrdu da su položili pešački ispit i savladali ovaj deo saobraćajnih pravila.